jako je loše to kad radite, mislim, to je moj savjet, ne znam, to sam shvatio jako davno. Ne možeš ti u delu gde možeš maksimalno 6 slogova da staviš 8. Em što se gušiš ko pevač, em što to zvuči traljevo, em što te niko ne razume. Evo primjera radi. Kažeš, uvek ista lica, 6, top, upadaš, narodno, rečeno. Ide fino, pevaš sve super, ali ubica dečijih lica 8, gubiš se. Mi smo htjele da čujemo, eto šta vi mislite o žiriju, da li imate nekog omiljenog člana ili tako nešto zanimljivo? Imamo. Ajde da čujemo, evo, za početak, gospodin, izvolite. Dobro veče. Ja bih voleo da iskomentarišem gospodina Nikolu. Na njegov komentar kad smo pevali 6 stihova u pet je brojao, pa u ovo, pa ono, slogova, da taktor 4/4 ne može da ima 6, može da ima 8 i tako dalje, pa smo mi to nešto produžili. Znači, uz dužno poštovanje, 12 godina sam u školi bio tiktoker, smatram da ne može da ceni i govori bilo šta na temu muzike i eto, to je toliko. Hvala vam!